Da li je ovo zaista, gospodin Šaniću, priprema za neki veći sukup, sve ovo što vidimo? Pa, znate, velike sile ili nekadašnje imperije rade samo to. Znači, kada? Rade uvek. Da li uvek mogu da sprovode? Pa ne mogu uvek. Ali se pripremaju, znači, kako se to kaže, ne spavaju. To što između bude 30-40 godina mira, to je samo odnos snaga, kao što smo mi imali u vreme hladnog rata, potpuno ravnotežu između sila, ali videli ste kako je par Berlinskog zida u stvari bio provala brane, koja se sručila na istok i onda su i ovaj napad na Rusiju i sankcije i kidanje energetskih veza sa Evropom. To je sad, Amerika je izazvala i sopstvenu štetu. Znači, oni su gurnuli Rusiju na istok, ali Rusija je velika pa je pljusnula kao talas na istok. Poplavila zone koje do juče nije poplavljivala i ovo je direktna ilustracija. Znači, umesto da Evropa dobija jeftin ruski gas, sad njihov najveći konkurent Kina u odnosu na najjeftiniju cenu dobija s diskontom. Pa je još veći konkurent. I onda ovaj odnos snaga